Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati ovaj neodređeni integral primenjujući trigonometrijske smene. Zadatak ćemo da uradimo na dva načina. Prvi način kako možemo da uradimo jeste da posmatramo ovaj koren koji nam se nalazi dole i da ga povežemo sa trigonometrijom pravouglog trougla. Znači, ako ja ovako imam neki pravougli trougao, kako mogu da dobijem kolika je neka kateta pravouglog trougla, recimo ova kateta ovde dole nalegla, kako možemo da dobijemo njenu vrednost? Pa možemo da dobijemo tako što uzmemo kolika je hipotenuza na kvadrat i od nje oduzmemo drugu katetu na kvadrat i izvadimo koren. Dakle, to nama liči na ovo ovde. Znači, ja neku katetu mogu da dobijem tako što napišem da ona jednaka koren iz 4 na kvadrat minus x na kvadrat. A šta je to? Četvorka je zapravo 2 na kvadrat i imamo minus x na kvadrat. Dakle, drugim rečima, nama će hipotenuza biti jednaka 2, a ova kateta će biti jednaka x, jer na taj način možemo da dobijemo kolika je ova druga kateta. Šta bi se desilo ako uzmem recimo da je ovde ugao alfa? Čemu bi bio jednak sinus alfa? Sinus alfa bi bio jednak naspravnoj kateti prema hipotenuzi, odnosno x pola. A čemu bi bio jednak kosinus alfa? Kosinus alfa bi bio jednak nalegloj kateti prema hipotenuzi, odnosno 4 minus x na kvadrat kroz 2. E sad je potrebno da izrazimo sve ove stvari iz ovog integrala preko ovih sinusa i kosinusa. Za početak imamo da je sinus alfa jednako x polovina. Čemu će biti odatle jednako x? Ako imam da je x pola, dakle jednako sinus alfa, čemu će biti jednako x? To možemo dobijemo tako što jednačinu pomnožimo sa 2, dakle x će biti jednako 2 sinus alfa. Čemu će biti jednako dx? Vadimo izvod od sinusa, izvod od sinusa je kosinus, znači to će biti 2 kosinus alfa d alfa. A kako možemo dobijemo koliko je ovo koren iz 4 minus x na kvadrat? Pa možemo dobijemo iz ovoga tako što pomnožimo jednačinu sa 2 i dobit ćemo da je koren iz 4 minus x na kvadrat jednako 2 kosinus alfa. I sad sve lepo možemo ovde da zamenjujemo u ovom integralu. Znači, za početak imamo da je to integral od, umesto ovog x-a pišemo 2 sinus alfa. Dakle, imat ćemo 2 sinus alfa plus jedinicu prepišemo kroz koren iz 4 minus x na kvadrat. Koren iz 4 minus x na kvadrat je 2 kosinus alfa, a umesto dx-a pišemo ovo 2 kosinus alfa d alfa. I sad je zadatak jako prost, možemo skratimo 2 kosinus alfa i 2 kosinus alfa, ne ostaje ništa, gubi se razlomačka crta pošto dole imamo da ostane samo jedinica, znači potrebno je da nađemo integral od 2 sinus alfa plus 1 d alfa. To možemo da razvojimo na dva integrala, prvi integral će biti jednak 2 sinus alfa d alfa, a drugi integral će biti integral od jedinice d alfa. To je dalje jednako, ovu dvojku možemo da izbacimo ispred sinusa, pa će to biti jednako 2 sinus alfa d alfa plus integral od 1 d alfa. To je dalje jednako 2 integral od sinus alfa d alfa je minus kosinus alfa po formuli plus integral od 1 d alfa je alfa i plus konstanta c. Sad je potrebno da vratimo smenu. Mi smo uzimali ovu smenu ovde da je x jednako 2 sinus alfa. Šta dobijamo kad to obrnemo da to izrazimo preko alfa? Znači, za početak podelimo jednačinu sa 2 i dobijemo da x pola jednako sinus alfa, odnosno dobit ćemo da je alfa jednako, primenjujemo inverznu funkciju od sinusa, to je arkusinus, znači alfa će biti jednako arkusinusu od x pola. Drugim rečima, ovaj naš zadatak rešavamo kao 2 puta minus, umjesto da pišem kosinus alfa, pisaću, u stvari ovaj minus sam i mogu da izbacim ovako ispred, da bude lepši zapis, znači to će biti minus 2, umesto kosinus alfa pišemo kosinus od arkus sinus od x pola plus, a umesto ovog alfa pišemo arkus sinus od x pola i plus konstanta c. I time smo rešili ovaj naš integral.
Ajmo sada da uradimo ovaj zadatak na drugi način, nekima će drugi način biti lakši, nekima će biti teži, zavisi od toga ko šta voli da radi. Ajmo da se setimo onog osnovnog trigonometrijskog identiteta sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x jednako 1. Kako, na primjer, mogu da dobijem od njega koliko je kosinus na kvadrat x? Kosinus na kvadrat x je jednako 1 minus sinus na kvadrat x, odnosno kosinus x će biti jednako korenu iz 1 minus sinus na kvadrat x. E sad, taj koren ovde što smo dobili, jako liči na ovaj koren ovde, samo što ovde imamo četvorku, a ovde imamo jedinicu, pa ćemo nekako to da istransformišemo da se i ovde pojavi jedinica umesto ove četvorke. Ideja je da uzmemo ovo x i da ga predstavimo kao sinus nekog t, zato što ćemo da navedemo na ovu formulu gde ćemo imati ovo sinus na kvadrat i zbog ove četvorke ćemo ovde staviti dvojku. Zašto? Pa zato što će nama x na kvadrat biti jednako 4 sinus na kvadrat t. Ako umjesto ovog x na kvadrat stavimo 4 sinus na kvadrat t, dobit će se nešto u ovom obliku i plus će se dobiti mogućnost da ova četvorka nestane, da se pojavi jedinica. Ajmo da vidimo i čemu je jednako dx. Dx će biti jednako 2 izvod od sinus t, to je kosinus t, i dt. Znači, primenjivat ćemo ovu smenu. To je, dakle, dalje sada jednako integralu od, umjesto ovog x ćemo pisati 2 sinus t plus 1 kroz koren iz 4 minus x na kvadrat, smo rekli da je 4 sinus na kvadrat t, gde umjesto dx pišemo 2 kosinus t dt. To je sada dalje jednako integralu od 2 sinus t plus 1 kroz, ovdje možemo da izvučemo četvorku kao zajednički, u zagradi će ostati 1 minus sinus na kvadrat t i puta 2 kosinus t dt. E sad, malo to da istransformišemo. Imamo ovako koren iz 4 puta 1 minus sinus na kvadrat t. To može da se razdeli na dva korena. Prvi će biti koren iz 4, a drugi će biti koren iz 1 minus sinus na kvadrat t. Ovo koren iz 4 znamo da će biti jednako 2. Ajmo prvo ovaj prilac gore prepišemo. Dakle, ovaj koren iz 4 će biti jednak 2 puta, a ovdje ćemo imati koren iz 1 minus sinus na kvadrat t puta 2 kosinus t dt. To je sada dalje jednako integralu od 2 sinus t plus 1. Ovdje možemo skratiti ovu dvojku i dvojku, mrzim da ih prepisujem, a ovdje imamo koren iz 1 minus sinus na kvadrat t. Šta je koren iz 1 minus sinus na kvadrat t? Pa to je zapravo kosinus t. I ovdje imamo puta kosinus t dt, pa ću skratiti mi kosinus t i kosinus t i zapravo nam ostaje da rešimo integral od 2 sinus t plus 1 dt. To razvojimo na dva integrala, dakle to će biti jednako, prvi je 2 integral od sinus t dt, a drugi će biti integral od 1 dt. To je dalje jednako 2 puta integral od sinus t dt je minus kosinus t, integral od jedinice je t i plus neka konstanta c. I sada vratimo smenu, znači ajmo ovaj minus možemo izbacimo ispred, znači to će biti jednako minus 2 kosinus, koliko je ovde t? Opet, mi smo imali ovde u smeni da x jednako 2 sinus t. Znači, potrebno je da rešimo sad, da bismo vratili smenu, da izrazimo iz ovoga čemu je jednako t. Podelimo jednačinu sa 2, dakle x pola će biti jednako sinus t, primenimo inverznu funkciju arkus sinus i dobit ćemo da je arkus sinus od x pola jednako t. Znači, t će biti jednako arkus sinus od x pola. Pa umjesto ovog t pisat ćemo arkus sinus od x pola, plus, opet umjesto t pišemo arkus sinus od x pola i plus konstanta c. Dakle, u ova oba slučaja, u ova oba načina smo dobili isto rešenje dok smo rešavali integral. Vi možete da birate da radite onim rešenjem koje vam više odgovara.
To je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji. Pozdrav i sve najbolje.